Z nami je ena in edina, mislim, da največja zvezda Balkana, proti kateri niti ceca nima za burek, dame in gospodje, Sandra Afrika. Ćao. Ćao, drago mi je. Razumeš ti slovensko, Sandra, moram jaz... Pa morat ćeš malo da se potrudiš, pošto baš... Pa možemo afrički da pričamo? Pa to bi bilo najbolje. Dobro, kaži ti sad meni, Sandra, tvoj menadžer, ne? Dobro. I imao sa mnom jedan posvet prije nego što smo se tu mi sjeli i kazao je, rekao, Istok fucking Gartner. Ako ćeš ti nju pitat samo jednu malo provokativnu stvar, ona će ustat i ići. Da li je to stvarno tako da mi tebe ne možemo ništa tako da pitamo? Što ti misli, to stvarno tako ili to on se malo zajebava, samo da me malo uplašio? Pa znaš kako, ti si na lošem glasu, pa je to zbog toga. Pa da, pa vruće mi je sad, vidiš što si mi uradila, gledaj, joj, jebote, gledaj što se to dogodilo. Ok, Sandra, kaži ti sad meni nešto, ne? Mene zanima sad, kad si se ti prvi put poljubila i kako je bilo? Da li se sjećaš toga? Pa sećam se, imala sam 17 godina. 17 godina? Da, 17,5, eto, ako znaš, nisam bila punoletna. Pa pozno si počela, da. Pa nisam bila punoletna, to nema veze. Pa bilo je lepo, to je prva ljubav i... Pa se bili sjećaš? smo posle dugo zajedno. Aha, znači taj koji je te prvi poljubio, ste još uvijek zajedno sad? Nisam. Niste? Zašto ne? Si ga ti, si mu rekao neka ide nekamo ili on tebe pustio, što je bilo? Pa umro je. Umro je! Hvala lijepa, Sandra, hvala, to je bilo sve. Hvala lijepa, ok, dobro. Kaži ti sad meni, kad sam gledao tvoj koncert, ne, gledao sam te tvoje fanove, ne, slovenske fanove, oni su meni kazali da si ti seks simbol, da si ti u Sloveniji seks simbol. Da li to stvarno je ili to oni malo pretjeruju? Pa ne znam, evo sad sam čula od tebe, ali dobro, pohvala u svakom smislu, ja sam žensko, tako da prija naravno da mi odgovara. Ali što ti više odgovara, da bi te znali po muziki ili po tome da si lijepa i seksi? Pa znaš kako, s obzirom da to znam da moje pesme znaju, kad dođem ovdje kod vas, zaista šta god da ja izbacim, oni pevaju i znaju i moram ti reći da više devojaka dolazi na moje nastupe nego muških. Više djevojaka nego muških? Da. Možda se muški plaše jer ih poslije djevojke kod kuće prebiju, ne? Ne znam šta je. Zašto odeš na Sandru Afriku? Pa zašto si njenog guzo gledao, jebote? Možda je tako to, ne znam, pitam. Ne znam šta je, ali ima dosta devojaka i zaista što je meni drago. Zašto je meni tako vruće, kaži ti meni? Pa ne znam, pa mnogo si se približio, moraš da ideš tamo. Da, pa ne, pa to je, navikao sam ja na sve lijepe žene tog svijeta, ali sad ne znam vidiš da nisi. Pa nešto se sad sa mnom događa. Daj mi kaži, Sandra, prije sam spomenuo tu tvoju guzicu krasnu, ne? Negdje sam pročitao, jedna anketa je bila. Reci zadnjicu. Zadnjica se kaže. Da. Pa znao sam da ne bi smio da kažem, da. Zadnjicu moram da kažem. Pitaj me. Ništa i secite ovo, pošto nije, eto, ne vredi. Pa zadnjica, to je tako kao da pričamo sa nekom starom ženom. Nije, kako? Nije? Ma ne. Znači guzica ne znam da... Pa kako? Ok, kaži mi sad, tvoja zadnjica, ne? Kažu da je jedna anketi da je to najljepša zadnjica Balkana. Da si ti čula to, da je to stvarno ili ovo je još jedan trač koji ne... Pa ja ne znam, ja se ne bi složila sa tim. A koja ima ljepša od tebe, koja? Pa ima dosta devojaka zaista koji lepo izgledaju i koje su lepe, tako da nisam ja niti najlepša, niti... Tako da mislim da to... Nego eto, ja sam tu onako na tapeti, onako vidim se, onako tu sam na TV-u i to, tako da ima zaista dosta. Ali top 10 pa je, ne? Pa ne znam sada, ne mogu ja sad da pričam o sebi. Zadnjica. Dobro, ne mogu ja sad da pričam o sebi, zaista, mislim. Dobro, onda pričaj o meni, nema problema. Pa i ti imaš lepu zadnjicu. Da, ovo ti pokazati, gledaj, imam sad, te gledaj. Malo ti spadaju te pantalone. Da, ali dobro. Kaži mi sad smo pričali o tebi, a sad da pričamo malo o muškarcima, recimo, koji muškarac tebe obori sa nogu? Kakav mora da bude? Šta mora da ima da ti rečeš jeboga, on je bog? Ne, to nema pravila. Zaista to kako izgleda i to naravno, svi mi gledamo prvo izgled i sve to stoji, sve to okej. I da devojka bude lepa i da dečko bude lep, to da, ali nekako onako na unutrašnja
Aha, znači nema veze da je lijepo. Pa nema to veze. Ako se vi onako slažete, ako se razumete, tu su neki osjećaji bitniji više nego taj neki fizički izgled. Zato što on sa godinama odlazi, prolazi. I mislim da nije toliko bitan. Kod mene nije uopšte presudno. Ali neka seksualna privlačnost ne mora da dečko da bude. bude lepo. Ampak neka seksualna Pa to mora da naravno, bude. ali da, ja mislim da mi žene onako zaljubljujemo se slušajući, a muškarci gledajući. Zato sam se ja u tebe zaljubio. I nadam se da si ti u mene kad me slušaš. Dakle, svoju asistentku Aleksandro pokličem da me malo briše ker mi je vroče. Aleksandra, pridi sem, tole pa ću sad zvati svoju asistentica, ona da malo mene uredi, ne? Aleksandra, daj me malo spucaj. A ti mi, samo nemoj da mi kosu sjebeš, samo malo tu, tako da. Aleksandra, oziroma Sandra si ti. Sve mu to pokvarimo. Da, ne. Možda da idem sada? Malo još ustani, Sandra, kaži mi ti još nešto sad. Za 10, 20, 30 godina, recimo, da nećeš biti više tako lijepa kao što si sad. To je sad hipotetično, ne? Dobro, ona bude uvijek lijepa. Pa to ćemo... Kako možeš pljavati? Počekaj. Ali kaži mi, da li ćeš imat te fanove još ili misliš da ipak ljudi te voli jer si tako lijepa? Kaži mi sad iskreno. Pa ništa, ajde da se vidimo za 30 godina. Da mislim da ćemo vidjeti što će biti, pa što misliš, ne? Pa ćemo da vidimo šta će biti. To je moje pitanje bilo to da Pa ja mislim da da, znaš zašto, sad ću da ti kažem. Zato što sam ovdje već 10 godina. To da ne valja što ja radim, to ne bi trajalo 10 godina, zaista mnogo. Ja mislim da bi to možda bilo 2-3 godine i više to ne bi nikome ni bilo zanimljivo, jel tako? Da, ne valja. Očigledno valja i ljudima se sviđa to što ja radim, tako da ako sad ima 10 godina, ja mislim da će biti još 10, pa još 10. I onda bi to trebalo bude to, da. Na čigavi strani si ti? Aleksandra, na čigavi strani si ti? Na njeni strani? Pa potpunjena asistentka! Pogledaj sebe, pogledaj njih. Ona gre v Srbijo, kako ima pal? Kako možeš na Srbijo čigavo spal? Ne, jeste da sedi na tvoje strani, ali Dobro, Aleksandra, hvala ti lepa. Sad moraš da ideš, tamo idi, hvala ti. Sandra, ali šta radiš da imaš tako lijep body, lijepo postavu? Što misliš, što moraš da jedeš nešto veliko, vodiš ljubav ili što je recept? Ne. Ja mislim da je to, ne, ja mislim da je to vodine ljubavi, mislim da je to. Gledaj mene, ja vodim 3 puta dnevno ljubav, gledaj. Sam ko maneken. 3 puta dnevno, sad si ovdje samo ceo dan, gdje si vodio? Ne, 3 puta već je prošlo. Da, pa gledaj! Pa što? Gledaj. Da. Fenomenalno. No, kaži mi sad svoj recept. Što je tvoj recept? Trening, samo dosta treniranja. Kako trening? Pa mora da se trenira, mora da se ide u teretanu, mora dosta se... Ja trčim sat vremena, pa onda sat vremena vežbe radim i to je to. Eto. I naravno vodim računa šta jedem. Nema slatko, nema gazirano, nema hleba i tako. A što to nema sam... ništa. Nema ništa. A kapa ljubav? Može se od ljubavi živjeti? Da li može od ljubavi da se živi? Da. Pa sad, pa ne može. Pa zašto ne? A kako to misliš? Kako to misliš Sandra sad da ne može? Kako to misliš sad? Pa ne može da se živi od ljubavi. A od čega se može da se živi? Pa ne može od ljubavi da se živi, moramo da jedemo da bi mogli da živimo. Dobro. To sam čuo da će se ti kroz jednu sedmicu slikati za Playboy, da li je to istina? Ne, nikad. Ne? Pa kako to misliš ne? Za slovenski Playboy se ne bi se slikala. Zašto? Zašto? Kaži mi to. Zašto ne? Pa ne bi. Pa zašto ne? Pa ne bi, jednostavno mislim da mi to nije potrebno. Ako bi bilo puno para. Ma ne može to da se planira. Puno. Ma ne može ni puno, ni mnogo najviše. Zato što jednostavno imam neki svoj princip i mislim da mi to nije potrebno. Ti nije potrebno. Da. Ali kad će ti biti potrebno, što onda? Pa neće mi biti potrebno. Zato što sam sad u tom stadiju da mi neće biti potrebno. Da. Možda na nekom početku, nekada, davno, bi možda i bilo potrebno, sada nije potrebno i neće da bude potrebno zato što da. Dobro, kaži mi još, recimo, imaš momka sad ti nemaš, si single ili imaš koga u svom životu? Imam momka već 10 godina. I zar je on ljubomoran zbog tih momci što te gledaju, što te žele i tako, ne? Ne. Šta mu ti kažeš to recimo? Pa nemam je šta da mu kažem. Mislim je tu kod tebe sad? Jeste tu. Gdje pa je? Tu je. Gdje? Halo! A ne. Tu je. Pa znaš ako mi nemamo zaista taj problem da on meni ljubomoriše, mislim to su sve
to su sve ljudi koji mene vole, dolaze na moje nastupe da mene gledaju, slušaju, da se sa mnom uslikaju i to je to. Ja kući onda idem sa svojim dečkom. Tako da... Što su takve neke, kako se reče, ne znam riječ, indecent proposals, te ponude, provokativne malo koje nisu... Da, recimo da kakav bogati muškarac, milionar kaže Sandra, možda bi mi malo tamo vamo. Što se onda dogodi? Pa ja moram da ti priznam da evo koliko već pevam godina, meni se to nije zaista nijednom desilo. Nije mi se desilo da imam takvu ponudu, zato što možda ja odajem takav utisak onako, okej sam sa svima i nekako imam taj neki gard i taj neki stop. Ako ti ne dozvoljavaš te neke stvari, ne mogu, ja mislim da ne mogu ni da ti se dese ako ih ti sam ne dozvoliš. Tako da, ja zaista nisam imala nikakvu nepristojnu ponudu. Imala sam onako simpatične i slatke, ne znam, da dobijem... Gačice u cura na binu, ne znam, poklone mi je onako dosta ruža, pa ne znam. Onda jedan dečko, to mi je onako baš bilo simpatično, od flašice otvorio onaj čep, pa onako kad ostane onaj kružić, onaj kružić, pošto naravno imao prsten u tom momentu kod sebe, kao udaj se za meni, kao ostavio mi onaj Mislim, to je sve slatko i simpatično. Naravno, nije ništa nepristojno. Onda mi kaži taj recept za taj, 10 godina si kazala da imaš tu vezu, kakav je recept za uspješnu vezu? Dobar seks, dobra ljubav, dobro srce, što? Ne, nema tu recepta. Nema recepta? Nema recepta, jednostavno morat će da se nađu ljudi, jednostavno da se nađete. Ali kad traje to nekako godinu, 2, 3, 4, 5, nekako recept mora da bude. Ma ne možemo sada da se vodimo nekim pravilima, znaš, nema tu pravila. Možda budem još godinu, pa ne mislim. Pa ga pitam, ne znam. Pa ne znam ni ja. Nekad sam ja pričao sa tim tvojim dečkom prije, on je kazao 1 godinu, 2 možda još, a onda ne znam. To mi je on kazao, onda ne znam, možda će doći Sandra Indija, ne znam, neka druga Sandra, ali... Pa dobro, da. Pa zato te i pitam, ne? Moraš da pazi, Sandra. Pa hvala ti. Moraš da pazi, to je moj nasred. Hvala ti na upozorenju, pazit ću. Dobro. I sad mi kaži, ta tvoja, pa što ti hoćeš, brate? Ta tvoja pjesma... Mašu nam, čao, čao, ljubavi. Ta tvoja pjesma, kad pjevaš da ti netko, da tražiš da netko napravi sina, ne? Možemo vidjeti sad da uradimo, da ti ja isto radim napravim sina. Ne može. Zašto? Pa će pjevaš cijeli put u tome. To je samo pesma. Da, a to nije iznoći sina u istinu. Da ti ne praviš mušku decu i nema. Pa zašto ne? Pa ako hoćeš da ti je dijete lijepo, onda moramo nešto da napravimo. Ne, pa ti nisi lep, ko je rekao da ti lijepo? Pa kako to misliš? Ne. Nisam lijep. Ne bi bio dobar za tog sina. Dobro, Sandra, okej. Za kraj, samo da ja dođem do ja imam jedne naučare, magične naučare, samo za kraj, ti samo snimaj Sandru jer je lijepa, mene oni ne trebaju ljudi. Dobro, da, pošto on nije lep, nemoj da ga snimaš. Gdje sam stavio te moje naučare, ovdje imam. Gledaj Sandra, sad ću ja... Džepu ti stoje svo vreme. Izvini me. Gledaj sad. To su čarobne naučare. I one vide kroz odjeću. Pazi ti sad. Jao, kako lažeš. Zašto ja sad ništa ne vidim? Zašto ja sad ništa ne vidim? Čekaj. Sad radi. Dragi gledalci, Sandra Afrika. Moram da idem. Čekaj. Ajde, idemo. Čekaj. Dobro, okej. Super, Sandra Afrika. Ne vidi ništa pa ne vidi, sa naočarima i bez. Vidio sam dobro. Sandra Afrika, bilo mi je drago. I meni isto. Želim ti puno uspjeha u karijeri. I sad kad ideš na koncert, zapjevaj jedno posebno za mene. Ajde, može, bit će nešto. Koja? Pa nešto ćemo naći. Jeste da nisi baš zaslužio, ali ajde, pogledat ću ti kroz prste, može. Ok. Hvala ti lijepo. Hvala, čao. Torej, dragi gledalci, to je bila Sandra Afrika, meni so prvič zatajila moja očala in dejansko nisem videl čez obleko, tako da si bom probal zdaj to vse skupaj predstavljati. Mi se vidimo kmalu, pridemo nazaj.